Высокодостойнейшему Господину Теофилу, Божьею милостью православному патриарху Иерусалимскому и всея Палестине, многое лето. Господину Кириллу, Божьею милостью, православному патриарху московском и сея Руси, многая лета. Высокодостойнейшему Господину Иринею, Божьею милостью православному архиепископу Петскому, митрополиту Белградско-Карловачкому и патриарху сербскому, многое лето. Божьею милостью православному архиепископу Нове Юстиниане и сего Кипра, многая лета. Высокодостойнейшему Господину Иерониму, Божьею милостью православному архиепископу Атинскому и всея Эллады, многая лета. И высокодостойнейшему Господину Сави, Божьею милостью православному митрополиту Варшавскому и сея Польши, многая лета.
вышему и высокодостойнейшему Господину Анастасию, Божию милостью православному архиепископу Тирани, Драча и всей Албании, многое лето. Amen.
βουλεψών εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτη και κατάρτισε αυτήν ειν εφύτευσε η δεξιά σου. Σκέψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν, είναι φύτευσεν η δεξιά σου. Призрис небесе и вишц, и посети виноград сей, и утверди и, его же насади, десница твоя. Bokoire
да истаме засија светлост, Он засија у срцима нашим ради просветљења знања. Славе Божије у лицу Исуса Христа. А ово благо имамо у земљаним судовима, да преизобиље силе буде од Бога, а не од нас. Свачим смо гњетавани, али не потиштени, збунјивани, али не очајни, прогонјени, али нисмо остављени, оборени, али не погубљени, свагда носећи на тијелу умирање Господа Исуса, да се и живот Исусов на тијелу нашему покаже. Јер ми живи стално се предајемо на смрт за Исуса, да се и живот Исусов јави у смртноме тијелу наше. Тако да смрт дејствује у нама, а живот у вама. Имајући пак дух исти вјере, као што је написано, вјерова зато и говори, и ми вјерујемо, зато и говоримо, знајући да ће онај који воскрсе Господа Исуса и нас воскрснути кроз Исуса и преда се поставити с вама. Јер је све вас ради да благодат умножена кроз многе, преизобилује благодарење на славу Божију. Братије, Авраам два сина им је, једина го траби, а друга го свободнија, но иже траби по плоти родисја, а иже од свободнија по објетованију. Ја же јеста ино сказајема, сија бо јеста два завјета, једин у бод гори Синајскија, работу раждајај, ја же јеста гар. Агар во сина гора јест по Арави, прилагајец ја жени њешњему Јерусалиму, работајет жешчади својими, а вишни Јерусалим свобод јест, иже јест мати сјемна, писано бо јест, возвесели се не плоди, не раждајош чаја, расторгни и возопи, не бољаш чаја, јако многа чада пустија паче, не жели мош чија мужа. Ми же, братије, по Исаку, објетованија чада јесми, но јако же тогда по плоти родивисја, гонјаше духовна го, тако и нинје. Но што глаголет писаније, и жени рабу, и сина јеја, не имат бо наследовати син рабињин, со сином свободнија. Не смеј
рабенина чада, на свободния. Εξ αυτών ο μικός πειράζων αυτών και λέγον, διδάσκαλε ποια εντολή μεγάλη εν τον νόμο. Ο δε Ιησούς έφυ αυτό, αγαπήσεις Κύριον τον Θεόν σου εν όλη τη καρδία σου και εν όλη τη ψυχή σου και εν όλη τη διανία σου. Αυτή εστί πρώτη και μεγάλη εντολή. Δευτέρα δε ομοία αυτή, αγαπήσεις των πλησίων σου ως εαυτόν, εν ταύτες τες δυσήν εντολές, όλος ο νόμος και οι προφήτε κρέμαντε. Συνηγμένον δε των Φαρισαίων επιρώτησεν αυτούς ο Ιησούς λέγον, τι ημίν δοκί περί του Χριστού, τι νοσιός εστί, λέγουσιν αυτό του Δαβίδ, λέγει αυτής, πόσουν Δαβίδεν πνεύματι Κύριον καλεί αυτόν λέγον. Είπεν ο Κύριος το Κυρίο μου, κάθου εκ δεξιών μου, έως άνθω τους εχθρούς σου, υποπόδιο των ποδών σου. Ήουν Δαβίδ καλεί αυτόν Κύριον, πως Υιός αυτού εστί, και ουδείς εδύνατο αυτό αποκριθήνε λόγον. Ουδέ τόλμησε της απ' εκείνης της ημέρας, επερωτήσε αυτόν ουκέτη. Αμήν, αμήν, λέγω ημίν, ομοίης ερχόμενος δια της θύρας εις την αυλήν των προβάτων, αλλά αναβαίνων αλλαχώθεν εκείνος κλέπτης εστί και ληστής. Ο δε εις ερχόμενος δια της θύρας ποιμήν εστί των προβάτων, τούτο ο θυρωρός ανοίγει και τα πρόβατα της φωνής αυτού ακούει και τα ίδια πρόβατα καλεί κατ' όνομα
και εξάγει αυτά. Και όταν τα ίδια πρόβατα εκβάλει έμπρος